misliš da je tako jednostavno ubiti čovjeka. Ti si stvarno mislio da pucaš u mene? Stanko, nemoj da mi otežavaš. Potrebna mi je tvoja podrška više nego ikad. Jovanoviću, bit će tako sve dok su tamo oni gdje ti nisi. A šta ako recimo ja neću tako više? Tako i nikako drugačije. Tako? Tako. Da gledaš koji kurac. Stanko, sine! Poručila je majka da u cijeli Titograd nema takvih ajvana kakvi su njen sin i njen muž što se na ovakvi dan voze na motor. Ne zna majka što je motor, ali što je ajvan. Kad šeki daje i kapom i šakom. A?
pobjegla sam od kuće. Majka ti je dobra žena. Šteta bi bilo da završi negdje na ulici ili brat ne daj Bože u domu. Ti si stvarno mislio da pucaš u meni?